neće košulja bilo kad zima. Ajde, ajde, ustajte! Ajde, šta sada kumrcine? Ajde za sto, bre! Ajde, bre! Jedno se dižete, dizalice ovde da vas podignu. Ajde, idemo! Viki, Marko, ajde! Ajde, bre! Ja moram tu kao, jeli? Jel tu moram kao vođe sada, bre? Ajde, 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 ajde! Šta ste se ulenjili tako? Bože, sačuvaj! Treba da letite, gde vam je mladost? Pogledaj ovaj čovek ovde. Vini pu, vini pu. Baš vini pu. Vini pljut. Kako? Smrdi soba na neka jaja. Kaže, da, morat ću i ja mirno, pa po turu. Smrdi na jaja. Da. Kad uđem na jaja neka. Da. A čija jaja? Tužna je nešto. Na, ne, ne, bre. Sad će da se razmrda. Najela se, ja? 10 meseci na neću. Čekom, postali smo veliki neradnici. Teški neradnici. Nas da nerad čini od dvije. Ali mene čudi ti švajcarske, bre, došao. Pa tamo ne sme čikne da se vidi na ulici. Ja bila u Ženevi, Mićo, ma nema da vidiš papirić na ulici. Tako možeš podajeti, Čekom, svi da tu. Ančije su mi tu cigare. Poprimio sam taj balkanitet. Brzo si poprimio. Šta ćeš? S kim si takav si, ja? Svidjelo mogu da ga kazam, ovde neće. Pa i ovde, što misli ćete, izaćete, pa i to ovde će se... Po džepu, sve po džepu, samo po džepu. Samo malo. Gdje je najviše boli? Radi li katastrofa? Ja ću sebi večeras 300. Ko je bio radio? Što bi ja dao? Svađaju se tamo, ko zna, Marko i Viki, jeste bili u radiju, jeste, a? E, kada? Pa naravno. Pa bojler, kako kada, pa otkud znamo? Pa nesposobni, da. Da. Samo tako, lele, budite se. Pa zato što je katastrofa, kaže Goca. Ustaj! Samo sjeo i izašao. Evo, ajde, vi ste svi lele. Ajmo, Slovenac. Ajmo, ajmo. Klekom vam zvorati. Ej, otvorite vrata. Šta si ga stavila tamo? Ajde. Sandra, pa kad dolazi... Šta sad pušiš? Ovo energiju. Ajde. Tako, hitro, hitro. Hitro. Kako dvorište? Nekde odvorište. Možemo ispod treba ili ispred kuće, zajedno. Ja neću da čistim. Što? Zašto? Aj, kaži mi zašto. Može. Možeš. Znam zašto možeš. Da počistiš. Znam zašto možeš. Moću nešto ću kao moća. Pa sam ti rekla da znam da će da počistiš. Hoćete, da. Vidiš kako imaš devojku vrednu. Ajde, na. Gde je Irma? Irma je obećala... Evo ti, na. Irme nema, Irma nije na sastanku. Da. Kad je vredna? Vredna, dobra, perspektivna, ambiciozna. O tom potom. Ako ništa ne bude od tebe kad izađeš, jebala si čvorka. Jebala si čvorka ovog puta. Pić mi. Da. Traže mi posao opet. Molim. Ja sam kazino prošle nedelje očistio... E, okej kazino. Okej, stvarno. Kazino je okej. Može. Ja ću sutra opet kada da očistim kad budete napili. I ja sam zaslužio 300 dinara pošto sam vođe. A meni 500. Može. Teta Goci 500. Ajmo dalje. Znači ti ćeš kazino, Đole. Da, Goco, kazino je čist. Nije. Dobro. Da, da, sutra. Okej. Ko će WC ovaj dom? A čekaj, vas dvoje ste bili prošli put u hotelu, sram vas bilo. Čubreta, koliko ti kuće? Đorđe ćemo u kazinu. Kazinu su? Da. Sede u hodnik. Hodnik? Kaže da izbacio i sobe. I sobe, sve ono što je, to smo i sobe izbacili. Ali je moja. Znaš ti šta je Tara sinoć izbacila? WC smo očistili. Pa nisam išao WC, bre, plaše, čaše, gaće, krpe, šta ne mogu? E pa to ulaze, ne, papiri. Od koga? Sve ne znam koga. Pa nije od mene ulaze u hotel drugi ljudi. Pa kako si prolazila i to Čubre si eliminisala? Ne, Gosa, evo ja ti gažem, ja sam joj rekao očisti WC i očisti hotel. Hotel je čistila dva puta, očistila WC, one rone papire i sve. I šta, očistiti i baciti u hodnik? Ostala je bila flaša, Coca-Cola, hleb, sem. Nije. Daj bre, šta je Đubrete u hodniku, bre? U hodniku, šta znam šta će hodniku. A ne možeš, kako prođeš preko toga? Sedeli su tamo. Ko je se? Nebitno, brate, uglavnom sad je čisto. Da, možete diskvalifikujemo iz tuš kabine direktno diskvalifikaciju u hodniku. Bez zezanja. Majke mi.
Odo se, bez zezaj. Ispred tuš kabine u hotelu. Ona tamo? Da, neka može, u hotelu. Može voda, pa na to kao odvod. Da nam... dobro, to će čovjek da pomoći. Slivnik. Šta ste radili? Ja ništa, ne znam, ni dvoje su bili. Ko je pravo veš? Ti si pravo veš, da podu dole. Izađeš iz tuš kabine, diskvalifikovan si, druže. Konin... Direktno u tobogan. Garderoba, ko će WC? Ajde, kupatilo ovo! Donji WC, jer neće niko. Donji WC katastrofe, da ti kažem, u rupu ima papirić. Ko će ovo? Ajde. Sad ću ja da... Znači, vidite, ko će ovo? Ko će ovo kupatilo? Ajde, devojke! Ajde, koje su prošli put se krile tamo zadnja ona loža? Hvala, Đokice. Monika, nema više poštete. Ana... Ja imam zaduženje. Šta? Ja imam zaduženje. Koje? Sutra će kazino njih dvoje dočiste, pošto je sada okej, pa su... A ne može sutra. I danas i sutra kazino. Pa dobro, ajde. Kazino je sada čisto. Problematika je kupatila, kuhinja, spavaća soba, to je problem. Ja mi si rekao da čist, nije čist. Znaš kako je čist kazino? Evo sad smo vidim. Mihiću, kako si? Dobar. Okej, tu sam ja, davat ću me ja uvek, dao sam ja. Jeste. Kazino, tamo ćete da idete da igrate. Gde se kupate, to vas ne interesuje. Kazino je live, svaku noć morate čistiti kazino obavezno. Ajde, kupatilo, donje kupatilo. Donje će Sandra, rekla je ovo. Gornje, ajde. A ti? Hoćeš dole? Dole. Dole. A ko će ovo kupatilo? Evo ja ću ovo gore. Ko je kupatilo? Stvarno ti to radiš? Nije, ja očistim zemlje. Monika. A to radiš? Nije, gosa. Prihvataš i zemlje. Nije, očistim. Kako te trpaju da si lažo? Nije, očistim. Evo šta Sandra živi sve dok ja kažem da ću očistiti. Međutim, preduhitri me nekad. Uglavnom svaki put. I ja tamo krenem s metlom sa džogerom i ona očistila već. Samo te gledaš. A ne mogu, aj kut sam ga branila 5 mjeseci, pusti da ga odbranim još ovih 5, da ne gledam sebi što ne znaš. Ja kažem da ću da obrišem, da očistim kupatilo. Ovo kupatilo? Evo, ovo ću ja. I tvoja devojka? Zajedno ćemo, da. Vaši. Vaši. Ajmo... Radio onda god ću. Ti radio, da. Radio... Dobro to, pa da. Možemo zajedno, da. Nas dvojica ćemo. Podemo posle se, radimo za 5 minuta. Izbacimo one balone, brate. Koji će kurat balon. Ne možeš sve, ajde druge devojke. Ne, kaži mi to ti kažem. Da, da. O, kazino i to. Sanja, Denis, Ana. A što ponižavaš tuđe radove u kući? Kao radio se ne daš očistimo, nema. Ba, da, to je pički dim. To je balon. Nije baš pički dim. Da, e, di beži, bre, pa to smo rečki. To smo rečki to čisti. Kako? A zašto se 10 žena javlja za pušionu? 10 žena. Prošle nedelje sam s tobom. Šta hoćeš da čistiš? Molim žene koje čiste pušionu, nemoj da posipaju do mesto s dole, ne može da se uđe, posle kuši se. Znači, rastvorite ga u vodu i malo muljite džogirom i to je to. Okej. Očistite lepo, nema potrebe tamo do mesta. Do mesta za kupatilo. Ima ti jutro kad si imala to sa licom, nešto se pravo. Nevenu, sve su fioke bile prljave od zamrznutog mesa, krv je sve bila kako je smrdelo. Devojka je sve to juče prekoče, oribala sve sa žicom. Ima tu još pola, uradila pola nije, pola ima još. Šta smo... Ko će s tobom? Ajde, uzmi jednu devojku, s tim si dobra. Sama ćeš? Dobro. Pošto se javi i ne urade, ja ću sama. Sad čistiš? Samo imamo ovo ovde, nisam stigla. Lagano. Evo, Marijano. Ti? Dobro. Vas dve garderobere? Jedan i drugi garderober? Da, stavila sam je prošli put, stavila sam je preprošli put. Stavila sam je samo čija malo. Ti garderobe. Samo da pokupite, pošto u garderoberu nema šta nema. Samo da sam sada vidio da je pomislite. Mora da se oriba, mora obuće da se skloni, mora džakovi da se izbaci, mora svašta. Garderober je haos. Ajde, dvorište! 4 muškarca, dvorište! Da. Ali nemoj da se javiš i da nečistiš. Da mora da se lepo čisti, da se pomete, da se oriba, da se sklone džakovi, da se obuće skloni sve. Ali ispred spava. Spava, ona kocka nema cigare od pre 2 meseca. Čisti, ona ne vreda. A i on nema vremena, gleda, devojke sve vijaju od voco. Kako nema vremena? Sat vremena je. To je sat vremena posla. Ispod trema to je ono sve ja čistim. Ti, ispod trema. Tako je. Dobro. Ti ispred izolacije. Važi. Ma jebite se bre, više s Marijanom, ja sam se javila. Nađite nekog drugog. Šta ti je bre? A u jebote. Elemente sa Nevenom. Elemente čisti ona. A koje elemente ima samo ovaj jedan? Nije samo jedan. Ne, ne, ne. Javljaju za jedan dan, da pijaju se kao danas.
Kuhista, evo, očistila sam kuhinju. Da se popneš na onu klupu gore, da. Nema što nema. Znači, jave se za taj dan i to je to. Ako je sama završila sve, može sama da završi taj deo. Nema potrebe da se očisti. Ne, sad ću čistim i kuhinju i garderobe. Što to neko ne čisti? Žena, pa ja sam to čistila. Čistila? Da. Da. Toliko je smrdela, devojka je, znači, svakača. Dobro. Marijana, šta će ti? Oni prevrišu stoj, kao, to je to. Uspavaću, još jedna devojka. E, ajde, još jedna devojka, Anđela. Sa Marijanom. Uspavaću sobu da počinu, ide lepo. A ti ideš. Ja. Dvorište. Mogu da budem supervizor? Oca, njema i ide loše. Da nas gledam sve šta radim. Nemo da ja kad dođem da nađem ove čikove po onim zelenim. Nije do posto. Njema je loši, čeja, pogledaj da je Dobro, otiče da kontrolišem. Ima lažni frajeri i lažni pederi. Oco, imaš i to? Oco, ima i lažni. Za moje glasove, verovatno rekla. Lažni pederi. Ajde ti sa Marijanom. Okay. Marijana i Anđela spavaću sobu. Tako, kad god ti kaže, ti ću da, okej. A drevnu sobu ko čisti? Janjuša, nemoj da spavaš, treba da idemo na tobogan. Šta? Ja ne. Polomio sam zub, mi je urasto, katastrofa me boli. Polomio si zub. Ko će dvorište? Ajde, ko dvorište? Gruja? Sandi? Može. Marko? Može. Jedan, dva, tri. Kažeš? Slušaj, supervizor je Cijelo. Mali Mateja. E, Mateja, može. I Zola, vaš četvoro dvorište. Nikad slađe neću odraditi. Ne može, ima se, dobili ste supervizora. Nemoj tako, Sandra, da pričaš. Sandra, misli da mi nećemo. Supervizor, Mateja ne smije da me zajebe. Bude li me zajebe, dobit će više nego bilo. Ma Mateja neće da te zajebe, zajebe će te ovo... Neće, Marko! Sandi i Gruja. Gruja li bude zajebo? Najebo si. Izvinite, odbrana Gruje i Mime, molim da se brane međusobno. Ovo jutro čisti. Brani nju za lice, ona sa njega brani za čišćenje. Kako ga brani za čišćenje? Jo, pa kao Gruja uvek čisti. Pa i treba da čisti. Pa ja sam svaki dan čistila. Šta falilo? Šta ja radim svake nedelje, majke? E, to sam htjela da pitam. Ja čistim svake nedelje dvorište. Gde si to pročistio dvorište? Da čujem. Ajde, da čujem. Ko? Gruja. Milica znam da neće, ali njenoj počistim nije mi teško. Ona je rekla da ću mi dvoje. Ja te pitam. Jedan deo. Ne, nego me iritira što samo za live ovde pričate kao... Ja sam čistio, ja hoću, onda ja najebem. Shvatili smo da smo zaljubljeni. Pa i treba da čistite zato. Ona je u stresu već dve nedelje, jer se pomirila s momkom, rekla je ne može da radi. Pusti je, ne gude u stresu. Brani Dejan, on ništa ne čisti, Gruju neće da zbrani što ne čisti. Kao nije... Naravno! Gera ću da branim! Pa šta da ti kažem? A jebi ga! Sudinske lizi! Naravno! Ajde! Gruju ne moraj! Gruju brani Mima! Kažem, Gruju brani Mima. Ne, Gruje će da radi. Pa ne može to. Pa ne može 10 vas puši onu. Ne. Eto. A šta će Denis da radi? Ona će penis. Ona će da bude lepa. Da. Penis će penis. Šta će ona da radi? Penis. Dopišaj. Šta ste rekli vas dvoje da radite? Koji WC? Ovi. Ove. Evo, kako radit će? Pa sad, što bi ga branila, baš zato što je za drugar? Pa je braniš ti Gruju? Moje opioci tu. Što? Što si mene branila? Pa mene si branila. Pa prdamo se zato što ga Sandra napala da ne čisti dvorište. Ne si igraješ sa mnom. Sramota. E, Grujo. Mali Matija će biti supervizor, on će da prati situaciju. Ja ću biti televizor.
budi. Ja ću reći revizor. Crno-beli. Ovo je razbijeni što ga razbijaju po gajbi. I ovdje sve lepo ovo da se počisti. Gledaj ono tamo. Gledaj. To je, ej, moja jaja, ko mi je jaja spustio? Čekaj, ko je za kuhinju bio? Nevena, ti si Nevena kuhinju. Da, čisti svaki dan. Svaki dan? Svaki dan. Pa, one dve, Monika i ova mala, plati krivinu. Ali ajde još ovu nedelju, sveće velje neće. Kako pereš ulje? Počne da pereš ulje u 1, završi u 3.20. Ko? Monika mala. Boli me kurac, ima da radi. Boli te, pa boli mene kurac, ali ima da je pustim da pere kuhinju, sad ima završi u 9.20 noćas. Da je lakše tako praviti se ludi, ja ne mogu i praviti se bolestan, ja ne mogu, tako najlakše. Ne, nego treba da mi je uzmu, a onda ću ja za njima da idem sve ponovo, da čistim ili da gledam i da kažem čaša se ne pere tako nego ga ruku malo ga muni. A čekaj, svako treba da radi za sobom, misle da pere jebe mater, ne razumem i to, svako treba pere za sobom, bre. Ja ne znam kako tako ostave sve to tako.